Stand-up komedija Biti stano je sedam lica Predraga Peđe Vasića odigrana je sinoć u prostorijama Staropazovačke biblioteke. Predstava koja je nasmijala sve prisutne jeste priča o dogodovštinama mladog glumca smeštena u nešto više od sat vremena priče uz muzičku pratnju. Ispovedna monodrama sa dozom humora i svih mojih životnih anegdota koje sam proživio za svoje 24 godine. Ja sam Mali Stanoje već 10 godina, ali sam Predrag Vasić 24 godine pune, tako da će ljudi moći da me upoznaju kao Predraga Vasića, neka Malog Stanoja, koji je igra slučajeva moj onaj kao neki alter ego. Glumac nam je otkrio i zašto je komediju nazvao baš Stand Djap. Mene zovu Peđe, to jest Djape na šatorovačkom, pa nije to Stand Up, nego je Stand Djap. Mi mu tako tepamo. Tako da eto, to je zapravo stand-up, kako je to biti Mali Stanoje, sedam lica Peđe Vasića. Upravo ova predstava bila je 30. jubilarno Peđino izvođenje iste. Da nije bilo korone, mi bi igrali sigurno jedno 100 puta, ali nažalost to je sve ukočilo, ta korona, tako da eto, jubilarno je 30. u Staroj Pazovi. Čak imam jedan song da on sad ne otkrije, ali tu ste, svi vi ste najbolji publika. Do sada imam jednu pesmu zapravo o Batajnici, pošto sam ja, da izvinete, živio u Batajnici, pa pominjemo čak i Staru Pazovu i Novu Pazovu i mnoje Banovce i autobuse iz Batajnice mi moje vozove. Komedija je srdačnim aplauzima ispraćena od strane nasmejane publike koja se složila da Staroj Pazovi nedostaje više ovakvih događaja.